na listi Aleksandra Vučića. Da. Ali recimo njegovu rečenicu, koju je izgovorio na Fakultetu političkih nauka, a rečenica glasi, Srbija bi rešila, citiram, sve svoje ekonomske i bezbednosne probleme kada bi postala članica NATO alijanse. Kad je to izjavio? Izjavio je pre godinu i po dana na Fakultetu političkih nauka. Tako skoro. Da, da. Tako skoro.